da ova kriza, dragi građani Srbije, nije kriza koja je izazvana ovde u Srbiji. Nismo mi krivi za ovu krizu. Ovo je globalna kriza, kriza sa kojom se suočava skoro svaka zemlja u svetu. Ono što je velika razlika je što u odnosu na veliki broj tih zemalja, a u odnosu možda, usudit ću se da kažem, i na neke krize iz prethodnog perioda, Srbija ovu krizu čeka i bori se ekonomski nikada jača, nikada snažnija. Imamo stabilne javne finansije, imamo novca. Zato idemo sa predlogom ovih mera danas da najveći teret ove krize upravo država preuzme na sebe kako bi našu privredu rasteretila i kako bi privreda sa što manje posledica i prošla kroz ovu krizu. Vrednosti od 5,1 milijardu evra. U dinarima to je 608,3 milijarde dinara. Poređenje radi, to je polovina našeg godišnjeg budžeta. To je 11% našeg BDP-a. I nemate mnogo zemalja na svetu, možda na prst jedne ruke možete da ih izbrojite, koje imaju u odnosu na veličinu svoje ekonomije jači i obimniji program pomoći. Ceo program smo podelili u 4 dela. Mere poreske politike, direktna pomoć zaposlenima, prevashodno u privatnom sektoru, direktna podrška likvidnosti našoj privredi i direktna pomoć svakom punoletnom građaninu Republike Srbije u novcu nakon ove krize. Po pitanju prve mere, mere poreske politike, tu smo 3 mere planirali: odlaganje plaćanja poreza na zarade i doprinose za sva privatna preduzeća u periodu trajanja vanrednog stanja, a najmanje za period od 3 meseca, odlaganje plaćanja poreza na dobit za drugi kvartal 2020. godine i oslobađanje plaćanja od PDV-a za sve oni koji doniraju i bave se donacijama na teritoriji Republike Srbije. Ukupna vrednost ovih mera je 161 milijarda dinara, negde oko 1,3 milijarde evra. Ovo je verovatno bio i najvažniji i najveći zahtev skoro svih privrednih subjekata sa teritorije Republike Srbije. Dakle, na ovaj način država na sebe preduzima i preuzima poreze i doprinose na zarade i time ohrabrujemo privredne subjekte, ohrabrujemo naša preduzeća da plaćaju neto zarade svojim zaposlenima i da zadrže punu zaposlenost. Svim privatnim preduzećima dajemo mogućnost da ove obaveze isplate u 24 jednake mesečne rate, ali ne pre od januara 2021. godine. Prihod mikro, malim i srednjim preduzećima u iznosu od 3 minimalne zarade. Minimalna zarada je negde oko 30 i nešto hiljada dinara. Dakle, svakom zaposlenom u tim preduzećima država Srbija će dati i uplatiti nešto više od 90.000 dinara, 750 evra tokom naredna 3 meseca. Direktno na račun kao podrška ovoj krizi da lakše i brže je prebrodimo i uspešnije, nadam se. Osim ove mere, Vlada Republike Srbije predlaže i podršku u iznosu od 50% minimalne zarade za one zaposlene u velikim preduzećima koji su dobili rešenje o prekidu rada. Pitaćete se zašto 50%, zbog toga što po zakonu o radu, član 116 i 117, kada dobijete u velikim preduzećima rešenje o prestanku rada, poslodavac ima obavezu isplate 60% bruto zarade, proseka zarade u proteklih 12 meseci. Sa ovih 50% minimalne zarade pomoći države Srbije, mislim da je to pravi način i velika pomoć da se lakše ova kriza prebrodi. Pasivnom podrškom likvidnosti za ceo naš sistem, privatni sektor prevashodno, 2,2 milijarde evra izdvajamo za to, 200 miliona evra kroz fond za razvoj, subvencionisani jeftini krediti, 1% kamate za preduzetnike, mikro, mala, srednje preduzeća, poljoprivredna gazdinstva i zadruge. Dakle, svi oni opet koji su najteže i najviše pogođeni ovom krizom, njima želimo da pomognemo kroz fond za razvoj, a takođe idemo i sa garantnom šemom koju dogovaramo sa poslovnim bankama u iznosu od 2 milijarde evra. Krediti iza koji stoji država, dakle krediti u kojima banke nemaju veliki rizik. Zašto je to važno? Zato što to znači da će preduzetnici, mikro, male i srednje preduzeća taj novac i dobiti.
za obrtna sredstva, za likvidnost, da što brže, što bolje prevaziđu probleme u poslovanju sa kojim se suočavaju. Kako ćemo finansirati ovaj program? Tri su načina. Imamo dovoljno rezervi u budžetu, premeštanjem pojedinih apropriacija, obezbedit ćemo jedan deo novca, drugi deo novca obezbedit ćemo na tržištu kapitala, kako na domaćem, tako i na međunarodnom. I ono što je posebno važno, u narednih 10 dana će Vlada Republike Srbije usvojiti uredbu, odnosno pravni okvir koji će omogućiti isprovođenje svih ovih mera. Vlada Republike Srbije ostaje dosledna onome o čemu je predsednik Vučić govorio, a to je da u javnom sektoru nema smanjenja plata, u javnom sektoru nema otpuštanja, nema smanjenja ni penzija, dakle penzije su potpuno sigurne, imamo dovoljno novca u budžetu. To je takođe jedan doprinos naše strane da obezbedimo dovoljnu likvidnost i potpunu, odnosno punu zaposlenost u našem sistemu. Takođe, Vlada Republike Srbije će se truditi da poštuje sve obaveze koje ima, pogotovo prema privatnim subjektima. To je bio jedan od zahteva privrednika, da poštujemo obaveze koje imamo iz postojećih ugovora. Naravno da ćemo to uraditi, to je naša želja, tako oni mogu da računaju na siguran posao i na sigurne prilive. Druga stvar koju sam želeo da kažem odnosi se na sektorsku podršku pojedinim privrednim granama. Dakle, stvari sa ovim virusom ne znate kako će ići, ne znate na kraju ni koliki će uticaj biti i kakav će uticaj biti u narednim nedeljama. Pratimo pomno šta se dešava u našoj ekonomiji, gledamo kako pojedine privredne grane, kako ova kriza na njih utiče, ne odbacuje mogućnost da sektorski reagujemo i da nekim koji su najugroženiji pomognemo u narednim nedeljama i narednim mesecima, da li su to ugostitelji, hotelijeri, povrtari, mlekari, naći ćemo način, ali u ovom trenutku gledamo, posmatramo, analiziramo šta se dešava, ne isključuje mogućnost da i u toj sektorskoj, da kažem, politici pomognemo.